Kakav je ovo damage? Sumru. Ne, liku sam dao 3 puta 26, ubio sam ga. Samo full tarpaj. Ne treba kill, prvo osiguraj kvap. Kid za kill. Nemo ići na kilo s jednim medom, neću vina, treba se. Pa imam šanse, šta, oni se grifuju pull down. Kad se grifuju, maybe jumpaj samo i tebi. Samo ću ti. Ne verujem da dole neko ima više, ja mislim. Igra je medi, ali put spremno da jumpaš. Da, da, ali to ću kasnije, baš. Da, da. Pobili smo se obojica u isto vreme, kako?